Poštovani gledalci, dobro jutro svima. Želim vam lep početak petka i predstojećih vikenda, da uživate u životu punim plućima i da vam ovaj petak, završni za ovu radnu nedelju, bude odličan, uspešan, ne toliko stresan, već onako baš da budete puni elana, puni želje, volje za radom. Ja sam ustao u 6, nekako mnogo volim rano i ustajanje, to me ispunjava i čini srećnim. Tako da preporučujem i vama da budete jutarnja osoba, nekako da ustajete rano, da ležete na vreme, ali jer ujutru kada ustanete možete da uradite mnogo stvari, da imate više želje, više energije, da se bukvalno pola stvari, možete do polovine dana da završite sve ono obaveze, do 12 sati, vi ste već pola stvari uradili, ako ne i sve, tako da sve u svemu, hoću da vam kažem da jutro je jako važno, kako za koga, opet neko je večernja osoba, neko popodnevna, ja više volim jutro. Tako da različiti smo generalno po stavkama i nekako izborima životnim, šta volimo kada je ustajanje, omiljena boja, omiljena ličnost, film, knjiga i tako dalje, omiljena destinacija. Ali sve u svemu je važno da se trudimo da u životu vodimo kvalitetan i zdrav život, zdrave navike, prave vrednosti, normalne vrednosti i da na kraju dana budemo srećni, naravno.